Dečko, a kad je bilo to? Pa juče. U koje vreme? Pa koje vreme, ne znam, oko 1 sat, 2, tako već. Na ovu plafonjeru. Gdje ispreznilo, ne viš kakve si... Tamo u dnevnu sobu na kući. Jel bio neko u kući? Sva sreća nije niko bilo. Hm? Sva sreća niko nije bio u kući. Sva sreća. A vidiš, čovjek kaže da je mogla i kuća da izgori. Ne, malo. Ja si odmah da ti imaš bebu, ti kaš? Imam bebicu, da. I vi ste nešto ranije izašli? Pa 20 minuta pre nego da udari. Je se to do sad događalo tako nešto? Do sad nije. A tu je, kaže, otišla u podrum. Čekaj, samo mi kaže, vi niste bili kući? Nismo, nismo. I kad se ovo desilo, kad su došli iz distribucije? Odmah, nema 5 minuta, odmah dođeš i ljudi, svaki čas nema. A i tebe su zvali da dođeš, ili si bio tu? Ne, ne, ja dođo tu i oni su, ovo, odmah sam ti zvao da dođu i oni dođoš i odmah. A tebe su komšije zvali? Da, da, da. Izbila neka vatra, nešto ili ne? Jeste, komšije kažu izbila vatra, varnica. Gde? Pa gore u Strujomer. I sva sreća što se to zadržalo? Ne. Odmah isključiš i ljudi, moglo se zapali sve živo. Dana će ovdje. Važi. To je poslednja kuća, ovamo, ili ima izad? Ima, ima izad, jedna izad. Dečko, pozdrav!